priča o odnosu između liderstva i menadžmenta je za mene vrlo značajna kada radim sa klijentima, zato što je važno da razumeju šta je jedno, a šta drugo, da bi onda mogli da spoje ta dva kroz jedan balans između liderstva i menadžmenta. Liderstvo kao kategorija je dosta fluidnija od menadžmenta. I da biste bili dobar lider, osnovno i ključno jeste da sebe dovoljno dobro poznajete. I ako me neko pita šta je najvažnije za liderstvo i da bi neko bio dobar lider, ja onda kažem najvažnije je kako sam sebe vodiš. Dakle, koliko sebe poznaješ, koliko znaš koji su tvoji motivi, koliko su ti tvoje vrednosti jasne, jer tek onda možeš da uđeš u odnos sa drugim ljudima tako da njima pomogneš, ne da oni prihvate tvoje vrednosti i da slede tebe, što se često smatra liderstvom, već upravo da im pomogneš da pronađu svoje vrednosti, ono šta njih suštinski motiviše, za čim bi oni zaista rado išli, zbog čega bi rado ustajali ujutru da idu na posao, i onda ako vam se poklope vrednosti, težnje, onda zapravo imate ljude sa kojima možete dalje da radite. U menadžmentu je, sa druge strane, najvažnije da budete nogama na zemlji. Odnosno, da znate koji su okviri, koje su granice, koji su resursi dostupni, da budete jako dobri u analitici svega toga, da isplanirate aktivnosti, da možete da prepoznate koji je korak prvi, drugi, treći, šta je prioritet, šta nije prioritet, da znate kome šta da dodelite od određenih poslova i kada koji posao da bude obavljen. Osim toga, da budete dobri i u praćenju svega, prepoznavanju koje su ključne tačke, izveštavanju i, dakle, to bi bilo negde ono što je suštinski za menadžment. Ja sam se često u radu sa menadžerima, liderima, susretala upravo sa tim da neko jednu kategoriju, dakle ili liderstvo ili menadžerstvo, ima više razvijenu, odnosno da je više primenjuje u svom svakodnevnom radu. Ne mogu da kažem da su ti ljudi neuspešni ili da su ljudi sa kojima oni rade, dakle članovi njihovih timova, da su nezadovoljni, nemotivisni. Dakle, to nije slučaj. Ali ono što sigurno mogu da kažem jeste da je ceo ishod takvog rada na mnogo nižem nivou nego što bi mogao da bude. Jer vi zapravo kao da jednu ruku ili jednu nogu sebi uskraćujete u svom radu. Vi možete budete fantastičan menadžer. Da prosto neke ciljeve ka kojima idete fantastično, znate da prepoznate kako doći do njih, kako organizovati posao, kako ljude, koje su tačke provere, šta treba, a šta ne treba raditi i da dođete dotle. Ali ako ste zanemarili onaj deo vrednosti, motiva, zbog čega vi to sve radite, svog uticaja na ljude oko sebe, na širu zajednicu, dakle sve te delove liderstva, ako ste zaboravili, prosto to dokle ste došli je možda negde na pola realne lestvice koju možete. Opet, sa druge strane, lideri koji imaju baš razvijen taj deo, dakle, dosta su vizionarski orijentisani, jasne su im vrednosti koje podržavaju, znaju kako da od svojih ljudi izvuku šta njih motiviše da bi svi zajedno išli ka nečemu, a nemaju razvijene menadžerske sposobnosti, završe najčešće tako što ne znaju kako da sprovedu tu svoju viziju. I zato ja nekako podvlačim da su obe veštine, obe kategorije kapaciteta jedne osobe koja rukovodi drugim ljudima važne, da biste zapravo došli do maksimuma koji možete svi zajedno.